Budim, ja hoću, ja povijem, sva krvava ovako, bre. Kao je krv iz nosa dok je spavala. Sve se razlilo po faci, bre. I budi se ovako, ja... Ja već stala. Ovaj do ide ovako, po bradi, po usti. Sa krvom, veliko što. Palo je nešto na glavu, sestri, po bradi. Baš tripe. A mi se probudi se u istanje vidiš ovo, bre. I rekao, salje vidi, bre. Ne da ima. Čemu?